Dobro jutro, Borivo, je tebi i svim našim gledaocima. Mnogo je bilo gosti u Pirotu minulog vikenda, a osim sajma Pirotske peglane kobasice, nezaobilazna lokacija u itinereru svih turista koji su došli u Pirot bili su Muzej Ponišavlja i Pirotska tvrđava. Veliki broj posetilaca ovih lokaliteta u našem gradu minulog vikenda i to je tema kojom započinjem razgovor ovog jutra sa direktorom Pirotskog muzeja Ponišavlja Sašom Jovanovićem. Direktore, dobro jutro, hvala vam na vremenu. Koliko je posetilaca bilo ovog vikenda u muzeju, imali ste mnogo posla? Pa u odnosu na prošlu godinu višestruko veći broj posetilaca, preko 100 prodatih karata, iako nije bila najavljena ni jedna organizovana poseta, ni jedan organizovani autobus da dođe, znači to su bile maho, da kažem, posete u manjim grupama od 2 do 5 ljudi, što izaziva dodatan napor za vođenje, ali smo sve u svemu zadovoljni. Skoro za sve vreme dok smo radili, neko je bio u muzeju od gostiju, naravno, prednjačili su gosti iz Bugarske, ali bilo je i dosta naših. Što se tiče posete tvrđavi, još nemamo podatke. Mi samo posetu tvrđave ne evidentiramo, a vidjet ćemo i za posetu arheološkoj postavci. Tako možemo da kažemo da, pošto vidim na medijima da je ovo rekordna poseta za sajam, ta rekordna poseta se odrazila i na rekordnu posetu u muzeju. Da. Višestruko mnogo, odnosno veći broj nego kada je vikend tokom kojeg nema nekih manifestacija, ali ste uvek tu da dežurate i da... Mi smo radili subotu i nedelju u 9 do 15 sati, tako da svi oni koji su želeli da dođu i sa strane, a i naši ljudi koji su stalno imali goste sa strane, mogli su da dovedu svoje goste u Muzej Ponišavlja. Vi nastavljate i saradnju sa Ministarstvom kulture i informisanja, nekoliko godina unazad imate podršku za svoje projekte, ove godine ste konkurisali sa dva projekta. Pa, tako je, mi smo prošle godine dobili sredstva za realizaciju dva projekta, oba su bili iz oblasti arheologije. Ove godine konkurs malo ranije, do 21. januara, i mi smo isto predali i ove godine dva projekta. Oba su slične vrednosti, to oko 500.000, znači ukupno oko 1.000.000. Jedan projekat je vezan za izdavačku delatnost i nosi naziv Ratni doživljaj Piroćanaca u Prvom svetskom ratu, a drugi projekat je vezan, takavim uslovno, za infrastrukturu. Naime, oko muzeja već imamo tu problem oko zida, napuko je zid, treba taj zid da se napravi novi, odnosno da se sanira, i vrednost je tog projekta oko 500.000, pa se nadamo, kao i u proteklih 8-9 godina kad smo svake godine prolazili, da ćemo i ove godine makar sa jednim projektom proći i da ćemo nastaviti tu jednu lepu tradiciju. E sad, pomenuli ste infrastrukturu i odličan šlagvor da se nadovežemo, da kažemo da je prvi deo radova na izgradnji novih prostorija muzeja završen. Očekujete li da ove godine bude završeno kompletno, da kažemo, kompletne izgradnje ovih novih prostorija i da se uselite, tako reći, u nove kancelarije? Upravo tako, znači do kraja godine je završen prvi deo, vrednost tog projekta je bilo oko 7,5 miliona dinara i ono što smo, pošto je izgradnja tog objekta planirana u dve faze, muzej u međuvremenu dostavio i specifikaciju radova koji treba još da se urade sa vrednošću radova, negde oko 7,8 miliona je ostalo još, i ja se nadam da će na prvoj skupštini, kada se usvoje budžet, da će grad izdvojiti ta sredstva i da ćemo ove godine završiti ono što smo počeli prošle godine i da negde tamo na jesen konačno bude sve te prostorije budu završene, a najvažnije je da se mi odavde selimo, da imamo novu biblioteku, novu galeriju i da ceo taj prostor bude mnogo bolji za rad nego što je sada. Kada je reč o izdavačkoj delatnosti, pomenuli ste sada ovaj projekat kojim ste konkurisali kod Ministarstva kulture i informisanja, ali vi sami realizujete i izdajete brojne publikacije. Jedna nas očekuje uskoro, hoće li biti presalona knjige i grafike? Ja se nadam da hoće knjige u štampi, to je izdanje po prvi put u zadnjih 10 godina
jedno tako izdanje. Autor je Vlada Jovanović, naš sugrađanin, koji inače je zvanično među 100 najboljih harmonikaša u svetu, i on to je notni zapis pesama igara iz Pirotskog kraja, i neki dogovor sa izdavačem i sa autorom je da do sajma knjiga sve to bude gotovo i da na sajmu knjiga se pojavi ta nova knjiga. Vidjet ćemo, ja očekujem isto veliko interesovanje kao što i za zadnje dve naše knjige vezane za Čilim i za Stare mehanike kafane, koje su izazvale veliko interesovanje kod čitalaca. Očekujem da, iako je ovo nešto novo što u odnosu na ono što smo do sad izdavali, to je Vlade naš saradnik, mi smo već imali neke zajedničke akcije u muzeju, tako da se nadam da ćemo kao učesnici sajma imati tu mogućnost da predstavimo i to novo izdanje. Eto, novo izdanje nešto drugačije od prethodnih, a ono što je tradicija muzeja početkom svake godine jeste konkurs Ne briga o kulturnom nasleđu. Iz godine u godinu uz pomoć Piroćanaca koji prijavljuju svoje fotografije skrećete pažnju i na Ne brigu, ali ističete i primere dobre prakse kako se treba brinuti o kulturnom nasleđu. Do kada je otvoren konkurs ove godine? Konkurs je otvoren ove godine do 15. februara, samo malo da dodam. U zadnjih par godina nisu samo Piroćanci ti koji šalju slike briga, ne briga, šalju ljudi iz cele Srbije, pa je prošle godine jednu od nagrada, da li drugu ili treću, nisam siguran, dobilo lice koje nije iz Pirota, tako da neka naša priča jeste bila u startu lokalna, ali su ljudi i van Pirota razumeli potrebu da ono što vide da zabeleži, da nam pošalju, tako da nije ograničeno samo na slike iz Pirota, već maltene na celu Srbiju. A sad komisija, ono što odluči da li se sviđa, nema nešto prioritet da li je iz Pirota ili sa strane, ali evo, prošle godine se prvi put desilo da jedna nagrada ode van Pirota. Da, i sve to će biti To će, kasnije da, izloženo u... tako je, do 15. februara konkurs, nakon toga komisije, vidjet ćemo oko prostora, najverovatnije će biti u prostoriji muzeja, pošto je galerija sada nije u funkciji, a nakon toga smo razgovarali da ta izložba ide i u druge institucije. Za sada smo dogovorili sa Pedagoškom akademijom da će neko vreme posle muzeja biti izložba i u Pedagoškoj akademiji. Vidjet ćemo ako ima još zainteresovani neki, pre svega tu mislim na škole. Rado ćemo da ustupimo celu izložbu, pa po nedelju dana u svakoj školi, da, jer to je možda i cilj ne za, samo za nas iz muzeja, već pre svega za ove škole, za ove mlade koji tek dolazi, koje ako mi nešto nismo dobro uradili, da oni kad dođu posle nas da vide šta treba da urade za boljitak, pre svega kulture, po ovom pitanju. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama. Dakle, čuli ste, do 15. februara otvoren ovogodišnji konkurs Ne briga o kulturnom nasleđu koji se razvija iz godine u godinu i prevazilazi okvire lokalnog. Dakle, ima autora koji šalju fotografije iz cele Srbije. Uskoro novo izdanje Muzeja Ponišavlja očekuju i realizaciju infrastrukturnih projekata u toku ove godine. Studio.